να! Ναι, να! Ω, ναι! Σε πώς γράβει απούνιτσα, α! Μα, ναι, να εισνενάντηλίστε με! Όσταλ σαν σοκύραν! Που τώρα που χέσετε είστε να γιάβελοι! Αστάτσο σε να γιάβητ! Πάτε μόγκου εμιγρήρατ! Αντρόσφα σαν βίδιτ σου, ολιοντίτσου! Ε, άστα με νέζα γρλί! Kako su moja dječica? Pa slušajte, ma zapravo dobro, ah mislim zanemarimo činjenicu da ih vam je sve manje i manje. Pa kako to misliš? Nena, pa kaj vi ne znate da je Suzi zbrisala s onim dreserom životinja? Jure, Suzin momak je producent? E? Pak vi tak velite. A, reci ti meni, a jesi li naša kaki posao, a? O ja? E? A ne, pa ja sam na bolovanju, ne? Otkad znam za tebe, uvijek si na bolovanju. Jesam ja na bolovanju, nena, ali ja vam uvijek nađem neki poslić, znate, be, brinem ja. Slabo je to, moj Jure, slabo. Kad si počeo hodat s Lilom, govorio si da ćeš je držat kak kap vode na dlanu. Pa ko se toga seća? Ja se sićam. Je. Zaboravio sam, nena, da vi imate slonovsko pamćenje. Jesi ti to meni sad reka da sam ja ka slonica, jel? Ja? Ma ne, ja sam rekao da ste, da imate slonovsko pamćenje više ko kompliment, ne? E, a muškarac bi treba voditi više brige o svojoj ženi. Pa nena, brinem ja, brinem. Ho. Nego, da pređemo na stvar. Koliko vi ostajete? Plastično. Pa tek sam stigla. Nisam ni stvari raspakirala. Kaj? Vi ste donijeli stvari? A šta si mislija? A čujte, meteorolozi su rekli da zima ne bu hladna. Pa šta? Pa ništa. Pa samo tako kažem. E, moj Jure, ne znaš ti šta je bura na moru. Prokleta bura. Ajde, Jure, ma nije valjda da ne skuhat kavu svojoj punici. Majte moja, kako ja ne bi skuva kavu svojoj punici? A može ona, turska jaka i s puno šećera. Ha? Ne šećer, Jure, šećer ubija. Ajme, meni vidjet pa sam se udebljala. Ma pogledaj, neću te uistiti. Ma ništa, ma ne, ma izgledate ko curica. To si lijepo reka. A to ti je zato, znaš, jer ne im cukra. Pametno. Dobra odluka, dobra. Zdrav život. I štedite, jel da? Je. Pa nimam ti ja pinez, moj Jure, znaš. Od mene neš dobi ništa. Da. Ma, nisam ni očekival. Ne? Nego... Može ona kava, a? Po mom receptu. A? More. E, Ferdo, odzvonilo je tvom samačkom životu. Ne, o čemu to pričaš? Stigla ti je punca. Molim! Evo, sad sam je sreo u uhodniku kad je graknula, ja sam mislio srce će mi stati. Daj, reci, mislim, gdje je sad? Otišla je kod Jure, ostaće cijelu zimu. Kako znaš? Udunjila brdo stvari, čovječe. Ove, sad mi je pala ko šaka u oko. Dobro, ona je tvoja službena punica, još uvijek, ili tako? Služba je služba. Ma znam, ali ne zanima me, mislim. Ja ću se ovdje sakriti u stanu, pravit ću se ko da me nema. A, naće tebe, gospođa Nena, ti znaš dobro da njoj ništa u ovoj zgradi nije promaklo. Dobro, ali ja ću joj promaći. Gospođo, ja sad stvarno moram ići, ne? A di ćeš? Pa, idem se sastat s prijateljima. A znaš i ti da su prijatelji otrov za brak? Kakav otrov? Kakav otrov? Pa moram se družiti s ljudima, ne? E, a di se družite? Dole u kafiću. Pa kafić ti je smrt za brak. Moj pokojni muž niti se nije mica bez mene. Zato je pokojni. A znaš i ti da je on umra, jer je pa bidan s krova. Da, dok vam je namještala antenu. Lipi moj Boško, uvijek me sluša. Šta god bi ja rekla, uvijek se složija s time.
E, nema ti danas takvi više ljudi. Čujte, gospođo, ja sad stvarno moram... Ma čekaj, čekaj malo, stani malo, uvijek ima posla u kući. Pravi muškarac, uvijek će izmislit neki posao. Nena, ja nemam posla. Onda lijepo sidi tu i razgovaraj sa mnom. Pa znate li vi koliko se mi znamo? Ha? Pa sve smo si rekli. Jure, ti se po cijele dane smucaš dok moja jadna Lile radi. E, gospe, moja s kakvog su čovjeka prošle godine? Pa dobro, kaj hoćete reći? Jure, moja Lile nije više mlada. Pa kak nije mlada? Pa u najboljim godinama je, ne? E, nije mlada, niti je u najboljim godinama. A nisi niti mlad, niti si u najboljim godinama. Ne, ja vas niš ne razumem. Kaj vi zapravo hoćete reći? Nisi ti mene nikad ni razumi. Reci ti meni ovako. Iskreno kaži. Voliš li ti moju Lilu? Pa volim. A jel bi ti tija cijeli život prove s njom? Želiš li to? Pa želim. A gledaš i ti druge ženske? Ne. Nena, ma kaki. Pa u čemu je onda problem? Pa nema problema. A šta se onda ne vinčate? Opet ta priča. Aj, Jure moj, pa ne možeš se cijeli život izvlačit. Moja Lile vene kraj tebe. Pa dobro, kaj se ni bojite da Lili ne zbriše kaki suzi. Pusti suzi na miru, sad govorimo o tebi i o Lili. Bože, Bože, ubi me, ubi! Čefeno, hvala ti kad si me zlekim iz kuće. Ma nema problema, gle, ja se samo nadam da ona nije niš skužila. Zakaj ti neke nisi stavili usta? Ma Jura, stavil sam, krpu sam stavil na usta, ej, govoril sam kroz nos. Mislim, valjda nije skužila. Ma ke, čisto sumnjam. Pa gle, znaš nju, tak je nekak čudno gledala, ne? Ja mislim da ona neke sumnja. Čekaj, je li ona neke rekla ili kaj? Ma nije. A onda dobro, šta? A zakaj ti nisi nazval na mobil? Stari moj, otkud sam ja znao da bude se baš ona javila na telefon? Pa treba si spustiti slušalicu. A, nisam se snašao taj čas. Ti, ja bom od Nene pol ludil. Pa mislim, dobro, ali na koliko je ona uopće došla? Kaj na koliko? Za uvijek je došla, ne? Kubu vraga stera, aj sad ti reci. Pa znaš nju? Dobro, ali nije mi jasno, zakaj je uopće došla, ha? Došla je spasit obitelj. Znaš da vrak stalno spašava obitelj. Ja mislim, ako se toliko spašava, onda ja znam, nek spašava ove ugrožene vrste. Dupine, pingvine, medvjede, skakavce. Lako je reći, lako je reći. Gle, ja više nemam s njom kaj razgovarat, Ferdo. A to mogu si misliti. Ne. A znaš kaj me najviše smeta? Kaj? Počela mi je čeprkat po stvarima, ne? Da. U vlastitoj kući ja se osjećam ko uljez. Kužiš? Mislim. Čuj, ja stalno osjećam ko da nekog vraga skriva. A ja skrivaš? Ja, pa kaj bi skriva, ne? Pa se sjećaš kak je tebe gledala? Ko policajat, stari. Joj zadnji zločinac mora priznat da ga počne ispitivati. Ma ne, kužim te, Jura. Pa kaj, pa njoj bi čovjek koji niš nije napravil bi joj mora priznati da je napravil. Pa da. Čuj. Ha? Ja bi moral doma, ne? Bojim se da bu sad tu i Lili prošla, ako ona nas dvojicu vidi zajedno, ta bu poludila. Da, ne, idemo, odi samo. Čuj, a kaj, buš me ponovo spasil, buš me nazvao. Ne, reci kad treba, znaš da... Gle, ovak, ja idem sad doma, ne? Da. Ja mi dočekao Lili, e. Neke mi pojel, i onda me možeš nazvat za sat i pol. Kaj, već za sat i pol? Za sat i pol bu meni nje do ovde preko glave. I daj me nazovi na mobitel, ne? Dobro, dogovoreno. Čuj, ide, ja moram se požuriti. Jura, gle, ja se samo nadam, mislim, ne bom da onda k meni sad došla, ne? Valjda mi još toliko ima na zubu da ne bude... Kri, čisto sumnjam, kad se vrag zaželi krvi, kaj miš da bi ona tebe mimo išla? Bog tebe. Pa, ajde, Bog. E, uragan je stigao. Nadam se da si sritaš što sam stigla. Ali me neš zagrlit.
O, hoću, kako ja ne... A, već ti se Jura požalio da sam stigla, a? Daj, dajte, sjednite. Nije Jura, nego cijela zgrada već broji, tako da... A šta ćeš, dica su ti uvijek dica. I ako samo malo izgubiš kontrolu nad njima, ode sve k vragu. Da, da, e sad, Suzana je otišla k vragu, ostali su dobri. Oj, meni, gospe, moja mila, kad sam čula šta se dogodilo, mislila sam da će mi srce puknut. A Ferdo moj, kako se to dogodilo Suzani? Pa, njoj se dogodilo. Ne, meni se je dogodilo da je ona otišla. Da. A ne bi ona otišla tek tako? Otišla je ona tek tako. Je. Ferdo, ja sam te prigrila ka vlastito dite. Moj Boško te nije volio, uvijek je govorio da si redikul, ali ja sam uvijek bila na tvojoj strani. A ti meni sada zahvaljuješ tako da je moj muž sve što je govorio protiv tebe bija u pravu. Pa gledajte, gospođo Nena, mislim, sad uopće nije bitno ko je u pravu, ne? Činjenica je da bi Suzana otišla da sam se ja ponašao ne znam bilo kako, ne? E, nije istina. Da, nije istina. Pa kako ne razumijete vi? Pa Suzana je bila u vezi. Cijela zgrada je znala za njezinu ljubavnu vezu. Ma nemoj. A ti nisi zna? Pa nisam. A onda si kreti? Pa jesam. Jesi? A muž mora znati s kim mu se žena druži, bogati. Pa šta sad reći da sam ja kriv za... Ja nisam valjda ja. Pa će, ali vi ste ju odgojili, jel je? Je. Ja sam je gojila, dušo moja, i odgojila. Ali ti si je pokvarija. Gospođo Nena, da se razumijemo. Mislim da s ovom pričom trebamo završiti. Pazite, činjenica je da je Suzana otišla, jel tako? I sad više nije važno. Najbolje da završimo s tom pričom. A je, otišla je, otišla je, vidi. Šta vi tražite? A gledam kako držiš do stana. Ne bi tila da Suzanin muka i trud propadnu. Jadno moje dite. Da ti vredite, koliko mislite ostati? Ne znam, mislila sam bit malo kod Jure, pa onda malo kod Sanje. A sad njoj treba kontrola. Mater joj otišla, žensko dite, a ko će paziti ako neću ja? Ne bi tila da joj se šta dogodi. Ajme, Jure, što ti? Gasi svetla, zamračenje. Ma što ti je, Jure, gdje mi je mater? Ubil sam je i spremil u škrinju. Jure! Otvorio sam je na sleme i tamo stavim. A gdje mi je mater? Pa ne znam gdje ti je mater, valjda kod babičke, ne? Ubijaju po stanovima. Gdje te dvije prođu, tu trava mi raste. Ajme, Jure, stvarno si nemoguće. Vidit ćeš kako ću se ja ponašat kad tvoja mater dođe. Ma nemoj, pa kaj se ti možeš gore ponašat od toga. Pa znaš ti na moja mama k meni ne dolazi, zato kaj ti se bojim. Ha, ha. E, da. Lili, ubila me. Ubila me, ja ne brem s njom biti u istoj prostoriji, jel tebi to jasno, ja vam se žalim udruzi za ljudska prava. A, upozorila sam te da ne govoriš tako o moje materi. Pa, slušaj, jesi ti znala da ona dolazi? Jesam. A zašto mi nisi rekla? I što bi to promijenilo? Kako su to lepo bi napisal, ja lepi plakat na zgradi. Dolazi kuga i kolera, ljudi, spašavajte se! Ajme, Jure, sram te bilo kako govoriš o moje materi, znaš? Čekaj, ja ti ću nam spavat. A kod nas? Ajme, meni, dragi Bože. Ne, obećajem, išel bom na ispovjed. Molim bom svaku večer, samo spasi me te napasti, ne! Jure, uvijek si isti, navikni ćeš sajde. Ma neću se naviknut, Lili, nema šanse. Ubila me! Osim toga, svaki ona ne spava kod Ferde, ne? Pa evo, Ferdo ima lijepog mjesta. Ili još bolje, Lili, idem ja spavat kod Ferde, a onda se vas dvije možete puno napričati. Slušaj, Jure, mi smo familija, bit ćemo zajedno, jel ti jasno? Dobro. Dobro. Ajde, Jure, budi se, budi se, ajde. Diži se, Jure. Slomljen sam. Pa kaj mene pustite spavat? Pustite me na miru, za Boga miloga. Ajde, diži se, bogati, šta čekaš? Ajde, neš cijeli dan prispavat. Ajde. Pa nije ni 7 sati.
Nije ni svanulo. Ma šta nije svanulo, treba radit, ajde, diš se. Šta je, nisi se ni umio. Pa pogledajte, čovječe, ko da te je Sava izbacila. Došel je smak sveta, grofe. Sve me boli. Sve me boli, nisam celu noć oka sklopil. Pa dobro, pričao si s punicom, prisjetili ste se malo zlatnih vremena. Šta? Nije to, spavao sam na kauču, polomljen sam. A Gestapo je spavalo u mom krevetu, ne? Pa dobro, šta ste radili cijelo jutro? Probudili ste me, mislio sam čovječe da je uzbuna neka. Gestapo se primil usisavača. A zna li Gestapo za kućni red? Aj ti objasni, Gestapo. Ej, ne bi se auto petljao, nema šanse. A cure moja, kakav je ovo nered? Na što to mislite? Pa živite kao štali. Daj, mi učimo, ovo nije nered. Da, teta Nena, jako se mučimo. Učimo tu po krevetu, po podu, jadne, čak i u kupaonici. Mene, evo, od silnog učenja, vid otišao k vragu, pa sad moram nositi naočale. Ja sam učila cijelu noć i sad moram ići još na predavanje. Kaj, stvarno? Da, stvarno. Kaj, nije to bila spika sama. Gle, i ti se čim prije iskupi, nađemo se u Golubici na kavi, okej? Okay? Okej. Okay. Oli, ti ideš na fakultet? Da. Kaj mislite da nisam dobro usklađena s bojama? Tak je točno Kate bila obučena kad je išla iz klinike. Pa dite moja, sve ti je tisno. Baka Nena, pa to vam se sad nosi jako. Pa vrak, ti odnijam odu. Kad ćeš biti u mojim godinama, pitat će te bubrezi di ti je bila pamet. Ja bi tak rado čevrljala, ali moram ići. Riješi se ovoga ili ću ja izbaciti. O, Sanjice moja, dite moje, dođi bak. Lipo moje sunce. A Sanjice moja, a jesi li mi gladna, Sanju? Ja nisam, bako, pojela sam hamburger. A šta ti je to? Hamburger. To vam je nešto jako, jako fino, ali deblja. A, sad će te vi baka kuvat, lipa moja. A čekaj, duša, da, nu, okreni se malo, da te vidim. A Sanjo moja, na što sličiš, dite moja, smršavila si, ne iš dobro. Ajme, meni je, sad ću ja tebi lipo kuvat domaću spizu. I neću se maknut odade dok ne dobiješ onake lipe obraščiće rumene ko kad si mala kad si bila mala. Obraščiće? Pa nikad nisi rekao da si bila svinjica. Bila je ka anđeo. A dobro, anđele, nisam još upoznala, ali kak svinjice zgledaju, to znam. A znaš šta, mala, ni tebi koja deka ne bi falila. Povucite to što ste rekli. Pu. Već osjećam kak se zdebljam. Joj, mi ste me valjda začarali, neki urok stavili na mene. Ajde, mala, ne trabunjaj. Ništa. Sanjić, ja idem. Oli, ti ideš na fakultet? Ma ne idem na fakultet, ali idem malo do grada. Ali ništa, ako se ne vidimo, uživajte. Sretan put. Ajde, ajde. Bok. Bok. Tko je? Ja sam. Jesi sam? Jesam. Daj pogledaj iza sebe da nije neko čudovište. Ako je, onda bježi. Sve je čisto. Šta se ključaš, vako? Šta je? Oći, molim te, od kad je čudovište u zgradi, ej? Punica. Dobro je, ja s takvim stvorenjima nisam imao posla. Nego jesi vidio igdje komu? Nisam. Mislim, ali otkad je ovo čudovište u zgradi, ja ne izlazim iz stana. Čak sam i Sanji rekao, ako je slučajno vidi, da joj veli da sam na službenom putovanju. Ja. Mislim, ja samo ne znam dokle će trajati ovo izvanredno stanje, jer... E, komu tražim čovječ cijeli dan? Čak sam bio ono u njegovom brlogu, nigdje ga, ko da je u zemlju probao. Ta, ne znam, možda i on od nje bježi, šta ja znam, znaš. Samo, nemam pojma baš da bi naš ono... Pa znaš šta je? Nađe mu dole u onom njegovom brlogu, piše da se mora javiti u poštu i preuzeti neki paket. Čekaj sad, koma i paket. Do.
Sumnjam ja da bi znaš komu da bi on nekome ostavio svoju adresu. Osim ako mu netko ne želi postaviti klopku. Klopku? Ma jak, neće grom u Koprivi, neće. Evo, znaš ti kako se na kineski kaže punica? Čim dalje, tim bolje. Pa dobro, gdje si ti do sad? Na pošti. Pa nema te cijeli dan. Bila gužva i kaj se ja tu tebi ispričavam. Šta ti to u paketu? Još ne znam. Od koga ti to? Od rođaka. Od rođaka? Ti imaš rođaka, ja sam mislio da si ti sam na ovoj kugli. Imam jednog rođaka i on me zamolio da mu čuvam paket. A di je on? U zatvoru. U zatvoru. Pa dobro, i ti samo tako primio paketa, nisi pitao šta je unutra, a? Točno. Od čovjeka koji je u zatvoru. Opet točno. Aj mi će taj paket iz moje kuće, ne treba im nikakva sranja. Kak znaš da je unutra sranje? A šta bi mogu držati u paketu čovjek koji je u zatvoru? Ajde. Baš me briga. On je rekao da se paket otvori samo u slučaju njegove smrti. Znaš šta, ja ću ovaj paket otvoriti u slučaju tvoje smrti, a to će biti odmah. Se nisi usudio! Mišaj, Anđo, mišaj! Miješam. Joj, Sanja, platit ćeš mi za ovo. A slabo je to. Kaka ćeš mi biti kuvarica? Ja neću biti kuharica. Je, a ko će ti kuvat? Mislim da je gotovo. Pa šta ti štrajkaš, jel? Omorila sam se, jadno. Pa cure moja, ne valjavo. A živite u svincu, jedete govna od hrane. A šta? Šta će biti od vas? Ništa. A gdje je Sanja? Unučicu ste poštedjeli? Sanja uči, ima karijeru. A da, a mi nećemo imat karijeru, kao? Aj, probaj, to dobro. Mislim da je vrijeme za sol. Pa čekaj, probaj, prija. Ma vidi je, vraga, izgleda. Ma gdje stavljaš to? Ma vidi, sad ću staviti, sad ću ja vidi šta je to. Šta jes napravila, vraga? Fuj, pa stavila je šećera. To je namjerno napravila, ti sam ne ubi. Dobro. Pa hoćeš ubiti ženu ti jedna. Pa sama je uzela. Ma meni namjerno sve to stavila. Ja idem. Ajme, majko. Ma Bože. Donijet ću vam vode i šećera. Ne cukra. Vode donesi. Ali to vam je dobro za krv. Nemoj, samo vodu mi donesi. Dobro. Ajme meni, majko moja. Ja moram leći. Nije mi dobro. Moramo razgovarati. Konačno, ma svi biže od mene ka vragotami. Uh-huh. A reci, dušo moja, a šta te muči? Ti me mučiš. Ja? Da. Ne možeš onako dolaziti u dućan i maltretirati me mušterije, razumiješ li? Krala je? Ma ko je krala? Nije krala. Kako nije krala? Vidjela sam gdje se smuca oko kase. Nije krala, majko, to je vlasnica dućana, žena od vlasnika. A bogatija, šta mi nije rekla da je vlasnica? Ma zašto bi ona tebi šta govorila? I zašto si mi pobacala onu robu iz ormara? Ona nije bila roba, ono su ti bile štrace. Rekla sam ti da mi ništa ne diraš. Ja sam ti došla pomoć, a ti se idiš. A ti, majko, ne pomažeš, razumiš? Ti maltretiraš ljude, svih maltretiraš. I Jure mi je rekao... A, Jure, znala sam sve to njegovo maslo. Okrenija te protiv mene, je? Nije Jure ništa krivi. Jure je vrag. A vrag je i oni drugi. Razumi se više. Dobro. Muči, ništa ne govori. Sve mi je jasno. Dobro. Drago mi je da si shvatila. Dečki, dezinfekcija, deratizacija je završila. Šta, otišla? Nije se ni pozdravila. A onda je otišla za Suzanom u džunglu. Dečki, ja opet imam život. Ne, lakše se biš. Jeste vi sigurni da je ona otišla? Možda se negdje skriva. Da, trebala se pozdraviti. Sanja, to im je u krvi da se ne dođu pozdraviti. Ljudi, jeste čuli? Babička me zaustavila vani i rekla mi je da je Nena nestala. A ja sam jadnicu sinoć sanjala da joj se nešto desilo. Bila je zapakirana u nekakvu kutiju.